Zadovoljiti posetioce kulturnih događaja kada su u pitanju sami programi jedan je od glavnih zadataka Centra za kulturu u Staroj Pazovi, koji je u protekloj godini zabeležio oko 40.000 ljubitelja pozorišta, filma, slikarstva, vajarstva i muzike. Publika najviše voli da gleda nešto što je domaće. A kad to mislim domaće, mislim na lokal, patriotsku neku varijantu i kada naši vredni amateri bilo šta rade, publika je uvek tu da ih isprati i podrži i to je ono što je najlepše. Naravno, posle toga je dobar film domaći pre svega i naravno pozorišna predstava, ako je komedija u pitanju, tim bolje, mada nije presudno da bude komedija. Da su različiti programi zastupljeni u skoro svim mestima u opštini, svedoče ulaganje u opremanje kulturnih objekata. Posle možda nekih 20 i više godina smo u Starim Banovcima pokrenuli i pozorišne predstave, profesionalne pozorišne predstave, publika, kažem, lepo reaguje, puni salu i to nam je samo putokaz da i u budućnosti gledamo kako da i ostala mesta u našoj opštini, znači pre svega, aktiviramo kada su u pitanju prostori koji su negde onako predodređeni da se kulturni život odvija u njima. Značajna sredstva ove godine izdvojena su u budžetu lokalne samouprave, namenjena za saniranje krovova u Staroj i Novoj Pazovi, kao i u Novim Banovcima. Nama recimo u Staroj Pazovi sad fale miksete za ton i svetlo. Novoj Pazovi mislim da je što tiče opreme sve u redu, možda instalacije, mora da se pregleda i mokri čvor. U Novim Banovcima, ako se sanira krov, možemo opet pristupiti nabavci neophodne opreme za odvijanje programa. Kada su u pitanju cene profesionalnih programa u Staropazovačkom centru za kulturu, treba istaći da su one upola manje u odnosu na beogradske i novosadske programe.